Ti ovdje daješ situaciju ljudima i vodiš takve haotičnu politiku da to je samo pitanje koliko će biti veliki gubitak. Da, skupa je ta pozicija. Pa sad cena dizela ide gore, a cena pšenice, cena mlijeka dole. To je bankrot, 100%. 100%. U mnogim stvarima. Oslonio se na strane investicije, pa ako ne bude slušao, oni se povlače. Pa kad bude povlačenje kapitala, ovaj kurs se hrani, ne time što je, ovo je potpuno iluzija. Kako ti možeš imati lošu ekonomiju? Pa imaš penetraciju deviza, devize se menjaju, dinar depresira. Sve zemlje koje su uspjele u tranziciji, one su depresirale valutu, Slovenci i ovi okolo, mi smo depresirali. I šta sad? Sad kad počne povlačenje, hipotetički, šta će se desiti? Pa desit će se da prosto taj disbalans postoji. Znači ti si gradio jedan model koji nije ravnotežan. Nije ravnotežan. Živiš u situaciji duboke politike. Zapad koji ima racionalnost povuče poteze za koje ja nisam očekivao. Da kad ovaj zvizde tamo iz Vašingtona, Coca-Cola se povlači, bre. Coca-Cola. A ne se povući ovi naši što šiju ove patike ovdje. Ovi što šiju za Turke. Pa kad Erdogan kaže, on ima sve to zatvore to. Znači, ti nemaš domaću proizvodnju i tako dalje. Znači, svaka stvar u ekonomiji, svaka stvar u policiji je složena. Jedno mišljenje, teško je dati nešto što ti tvrdiš da sam apsolutno pravo. Ali pravo da kritički promišljaš, da gledaš dalje, to je pravo svakog građana koji je ovdje suspendovan. Ovdje ti učiš decu ne da misle, nego da ponavljaju to što je učitelj rekao. U političkom smislu ne sme niko ništa da misli što Vučić nije rekao. Ne sme niko u gimnaziji što mu profesor nije rekao. Ne smeš u kući što baba nije rekla. Pa kako ćeš imat građana? Ti si sve uradio da imaš podanički mentalitet i da ljudi imaju svoju privatnu istinu, a govore uvijek ono što neko želi da čuje. I mi u stvari ne znamo šta ljudi misle dok ne eksplodira.